Ciao, ciao. Ciao. Dosta onako bogat i da pruža razno razne mogućnosti.
tragali za rad, za nekim mogućnostima i tragali za nekom našom, za našom, da, najke, za našim tumačenjem. I došli smo do toga da nekako svi naši junaci imaju neku svoju istinu. Lično, ja. A onda dođe do toga da, da kada se sudare te različite istine, i u stvari onda shvatimo kao ono, čekaj, pa tvoje istine je malo drugačije od moje. Što sad? Pa daj ba najbolje da se mi dogovorimo, imamo jednu univerzalnu istinu koja svima igra i tako ćemo funkcionišemo. Tako da smo eto, tako se trudili da, da ovaj, svaki lik do kraja opravdamo i da svaki lik do kraja ovaj, razumemo, odnosno svako svoje ime od nas četvora. I došli do toga da u stvari igramo neki, hajde da kažem, neki psihološki realizam u smislu nekog stila, žanra i tako dalje. A zato kaže, ovaj povod ima različite mogućnosti, mi smo se nekako opredelili za, za tu. Nikola, šta je tebi da naravno? U Beogradskom kranskom pozorištu. Kakve novine? Da li se otkrije nešto novo? Ja sam ti govoriš. Ne vidim kao stuba. Nisam se ti kako se najde. Meni je rad, da prvo, to što nakon dana mi smo vidim vrlo intenzivan proces, svi su oni još nismo, jel, u daljem procesu, prosto kad okupiš ovako ekipu ljudi i da bi se stvari sklopile na način koji treba, mi smo dan noć u pozorištu i ovaj ekipa je meni jedno od lepših iskustava u životu rada i poverenja. Zato što ovo je tek moja druga pozorišna režija, prva je imala određenje uspe, to je sve. Hvala i vama, pošto znam da volite tradicionalno jedan na jedan da uzimate izjave, ajde prvo da napravimo standardnu grupu fotografske ekipe i onda izložite da uzimate izjave od učesnika pre. Može ima? Jedan na jedan. Pa da čujemo.